Potreba za slatkim sasvim je prirodna. Osim što podiže raspoloženje i koncentraciju, šećer je važan deo naše ishrane zbog svog slatkog ukusa i svojstva da obezbedi energiju. Međutim, pazite kako ga koristite. Najkorisnije je koristiti te vrste šećera koje su u samim namirnicama. Svaki dodatak šećera više može postati problematičan za naše zdravlje. Počevši od konzumnog šećera, onog belog saharoze, preko veštačkih zaslađivača, pa i meda. Iako je med najbolja opcija od nabrojanih i tu je bitno biti umeren. Recimo, ujutru ko brine o svom zdravlju može da popije dve čaše limunade sa kašičicom meda. Više od toga mu ne treba, znate. Šećerne koncentrate u vidu torti, kolača, bombona, sladoleda ne treba da uzima. Mislim, to povremeno može da bude neko zadovoljstvo, možemo sebi da ga priuštimo jednom, eventualno dva put nedeljno, ali kao neku naviku nije preporučljivo. Ukoliko ipak ne možete bez šećera, trudite se da koristite 4 do 6 kafenih kašičica dnevno. Sa veštačkim zaslađivačima je malo drugačije, ne sadrže kalorije, pa je dovoljno 8 tabletica ili prah u količini većoj od 8 kafenih kašičica na dan. Anja Babinka, Televizija Pink.